U toku današnjeg dana radi se na čišćenju u četvrtom stepenu, tamo gde treba detaljnije ponoviti jedno drugo, da ne dužim kada je u pitanju grad, a na lokalnim putevima danas ima mnogo više posla, juče je bilo puno posla i puno problema svakojaki, tako da se danas, do večernjih časova, kada se očekuju te neke padavine, danas AB Putogradnja planira na lokalnim putima, tamo gde nisu uopšte juče mogli da stignu, a mi imamo vreme tek 24 sata još nije prošlo od prestanka padavine, da se danas dođe do Sićeva, do Paseća Orevca, do Ravnog Dola, da se dođe do Cere, juče su pokušali pa se nije moglo dalje i tako dalje, da se dođe do Leskovika, juče smo imali jednu havariju u Runiku vode, tako da je do Runike kompletno kolo čisto, treba nastaviti i dalje i da veći broj sela, znači imamo Bancarevo, Kunicu, da se tamo po svaku cenu, kažem figurativno, vodi račun o bezbednosti, da se dođe do i preostalih, imamo 12 sela, gde treba da se obezbedi kakva takva prohodnost na putu, a to znači da ima snega na kolozu, da bez zimskog opreme nemoj da ide.